Dobar dan. Dobar dan. Aha, već sam stigla do ove video identifikacije. Aha, pa ne, tek sam poslala fotke dokumenata. Okej. Drago mi je, Nikola. Ja sam Tamara. Da. Šta treba da radim? Samo da gledam pravo. Dobro, što je bar lako. To je to. Šta, već je gotovo? Dobro, ne treba da dolazim do ekspoziture. Ne? U redu. Hvala, prijatno. Dobar dan, Nikola. Opet ja. Da, Tamara, aha. Pa, voljela bih da otvorim još jedan račun. Da.